Sad ti svi traže da im proriče šta će biti na Kosovu. Samo budale ne vide šta će biti. A ti vidiš? Nanj, čeljusti i vučije i pseće zinule su i potop i ad. A on stoji ne znajući gde će u Jabukov ili Kruškov lad. Znaš ti kakav je pastir srpski narod? Ako ne ispašu istera sedam ovaca, od tih sedam izgubit će osam. Šta ti znaš o srpskom narodu i o srpskim pastirima? Znam, znam samo da se Srbiji s njenim pastirima ne piše dobro. Na slamni vrh Srbije sad može i gavran da zasedne i s tog vrha zajedno s Pacovom celom Srbijom u okrug da vlada. E, moj Bogoje, čitajući nenapisane knjige, zaboravio si o nenapisane. A u tim si knjigama mogao da pročitaš da je pastir bio i dva put kršteni veliki župan srpski Stevan Nemanja. I njegov sin, Stefan, prvovenčani kralj. I Sveti Sava, ravnoapostolni. I Stefan Uroš II, kralj Milutin. I Stefan Dušan Silni, srpski car. I mogao si da vidiš i da pročitaš da ti pastiri nisu gubili ovce. Da srpski narod sa njima nije bio stado ovaca što blejeći ide na klanje. Da su pred njima uzmicali i lavove. Pa bi na osnovu onoga što je bilo mogao da vidiš i ono što će biti. A bit će da će se i danas na Kosovu naći pastir pred čijom će rukom ustuknuti onaj ko do sad ni pred kim nije ustuknuo. A Murat i njegov sin, porod, Gujin i Aspidin štene lavovo i Vasilijskovo. I da će neko sunce, makar i kroz mnogo stotina godina, goneći s vrhova te gavrane i pacove, izgrejati i obasjati Srbiju, ako ga ukrešemo danas.